Da li mi zaista po nekim pokazateljima živimo to neko zadnje vreme, živimo to neko Jovanovo otkrovenje? Ja svakako nisam na tom duhovnom nivou da bi mogao da proričem i da sa potpunim autoritetom govorim kojim mi vremenima živimo, ali po nekim pokazateljima zaista činjenica su ovo, ako ne poslednja, pretposlednja ili neka uvertira u to nešto što će možda se nazvati poslednjim vremenima. Po svemu sudeći, oko nas kako se živi, dokle je stigao moral, dokle je stiglo pravo, pravda, sve ono što karakteriše da kažemo nešto tradicionalno, večno, nepromenljivo, sada se sve urušava i dobije potpuno neki drugi oblik i neko drugo značenje. Moram ovde na početku ove emisije i na početku ovog razgovora da pomenem našeg velikog, ne našeg, odnosno i našeg, zašto da ne, svetskog i ruskog književnika Dostojevskog. Sada slavimo, znači, 200. godine od njegovog rođenja. Velikog čoveka, velikog umetnika, velikog, možemo reći, proroka, sagledatelja situacije i života u kome živimo. I kao, sad naravno nećemo pričati o Dostojevskom, ali i o njegovim delima. Ali jedno od karakterističnih poglavlja iz njegove, možda i najpoznatije knjige, pored zlih duha, zlih duhova, braće Karamazovi, znači poglavlje koje se zove Veliki inkvizitor. Znači, moram na kratko da pomenem to, gde on tako duboko, pronicljivo sagledava situaciju u to vreme i šta će doći, opisujući neki događaj fiktivni iz usta Ivana Karamazova, koji se desio u Sevilji u 16. veku u Španiji, koji govori zapravo i opisuje plan i program određenih planetarnih organizacija, društava, šta i kako imaju nameru i šta, kako planiraju da organizuju svet i planetu, jer svet i planeta još uvijek nisu organizovani do kraja. Uglavnom su dezorganizovani. Međutim, tu se ukratko govori o tome da je on, ne pominje se imena, ali naravno misli se na Sina Božijega, Isusa Hrista, dolazi u Sevilju ponovo, posle 15 vekova od kako su ga razapeli, ne u onom njegovom velikom dolasku čuvenom koji će biti sa silama nebeskim na oblacima nebeskim i tako dalje, nego eto još jednom da se pojavi među svojima koji ga tako željno očekuju, a tu se kaže da je baš u tom trenutku, dan pre toga, pošto se on pojavljuje u toj fiktivnoj priči, veliki inkvizitor, veliki sudija, kardinal Rimokatoličke crkve u to vreme u Španiji, gde je najpoznatija bila, da kažemo, inkvizicija, bilo spaljeno skoro 100 takozvanih heretika ili već u svakom slučaju nekih nesrećnih duša koje su gorele na lomači, možemo samo da zamislimo kakva je to smrt koja ne nastupa odmah. I da Gospod, eto, odlučuje baš tad u tom trenutku tu da dođe i pojavljuje se i ljudi ga odmah prepoznaju, odmah kreću za njim. Dotiču se njegovih haljina, kaže, jel on, pa on je, pa je to moguće, pa jeste. On dodiruje ljude, isceljuje. Tu u tom trenutku prolazi procesija, neko mrtvo dete, on podiže dete. Posle 15 vekova ponovo kaže, talita kumi, ustani devojčice. I kaže, u tom trenutku se pojavlja sveštenik iz velike katedrale Seviljske i kaže, sve to video i odmah mu sve bilo jasno. I namrštio se. I vrlo brzo posle toga pojavljuje se veliki inkvizitor, kardinal, kome sve bilo jasno. I video je podizanje mrtve devojčice i još se više namrštio od ovog sveštenika. I on svojoj sviti kaže, uhvatite ga. On, taj čudesni čovek ili bog, biva uhvaćen i odveden u tamnicu, gradsku tamnicu, duboko pod zemlje, i te noći, kad je otkucalo otprilike oko ponoć, dolazi veliki inkvizitor. Ovaj put ne u
svečanoj odeždi, jer je to bio jedan svečani događaj, znači za celu vaseljenu, pogotovo za Veliku Rimokatoličku crkvu, to je bio čudesni, veličanstveni, svečani doživljaj, jer je stotinu jeretika bilo spaljeno. Znači, to nije bio običan doživljaj, događaj. I on je tada bio svečano obučan. Međutim, on se sad uveče oblači vrlo jednostavno, odlazi u tamnicu, kaže, tamnička vrata se odmah zaključavaju i zatvaraju i njih dvojica ostaju nasamo. On ga prvo gleda na minut dva. Njega. I kaže, jesi to ti? To si ipak ti. Što si došao? Što si došao da nam smetaš? Ti si sve rekao, što si imao da kažeš. Što si ti sada nama starcima, koji smo jedva uspeli posle 15 vekova da oslobodimo narod od slobode koju su im ti dao. Ti, kaže, uopšte nisi voleo čoveka. Ti si mu pružio slobodu izbora. A čovek je jadno, bedno biće. On ne može da izdrži breme slobode. Mi smo mu uzeli tu slobodu. I mi smo mu umirili savest. Mi smo mu rekli, to je sve bila zabluda. Mi ćemo mu dati hleba, igara. Mi ćemo vam umiriti savest. Slobodno grešite, vi ste slabi, a mi ćemo uzeti vašu slobodu i vaš greh na nas i mi ćemo patiti, mi ćemo biti nesrećni. Mi, inkvizitori, vladaoci sveta, vaš će biti 9/10, naš će biti samo 1/10. Mi ćemo poneti vašu nesreću, vaš greh, a vi ćete biti srećni kao jedno veliko svetsko stado. I kaže, ti si jako pogrešio što u pustinji nisi poslušao velikoga, moćnog, mudrog duha podnebesja, samouništenja, smrti, zemaljske mudrosti, kad ti je nudio da napraviš čuda i da narod pođe za tobom. Ne, kaže, ti si hteo da te oni vole slobodno, da ih ne primoraš na ljubav. I šta si učinio? Evo, pogledaj 15 vekova. Samo klanje, ubijanje. Čovek ne može istrpiti slobodu. Mi smo mu tu slobodu uzeli. Do duše, nismo još uvek uspeli da to uradimo sa svima hiljadama miliona na celoj planeti, ali budi siguran, mi smo taj posao započeli i mi ćemo taj posao završiti. Biće jedno stado i jedan pastir, ali to nećeš biti ti. To ćemo biti mi. Nisi trebao da dođeš. Nije mi milo. Ja te ni ne volim. I mi nosimo veliku tajnu. Ne ono koju si ti doneo. Naša tajna je da mi smo mi, da mi više nismo sa tobom, mi smo sa njim. Velikim duhom tame, mudrosti zemaljske, samouništenja i smrti koji te kuša u pustinji i ti nisi razumeo da on zapravo tebi daje vlast. Mogu si da povedeš sve narode ognjem i mačem i hlebom i igrama, ali ti nisi hteo. A mi ćemo sad to da uradimo. I budi siguran, nemoj da misliš da nećemo uspeti. Jednoga dana niko neće imati slobodu izbora. Živeće sa svojim ženama i sa svojim ljubavnicama, ako im mi to dopustimo. Neće živeti sa svojim ženama i sa svojim ljubavnicama, ako im mi to zabranimo. Imaće hleba, neće imati. I oni će u nas gledati kao bogove. A mi ćemo ih lagati da to radimo, tvoje ime. I tu nesreću ćemo mi da ponesemo na sebe. A narod će kao jadna, glupava, nesposobna, bedna dečica biti zadovoljni. Jer će moći da radi šta hoće, a mi ćemo njihovo breme poneti. I svet će biti jedan uređeni mravinjak i da će svi misliti kao jedan i raditi kao jedan, a mi ćemo sve to rukovoditi i mi ćemo biti bogovi. A ti, što si dolazio da nam smetaš? Idi gore, vrati se, ne trebaš nam. Tako da je to jedna, koliko sam uspio da parafraziram, jel da, jedna potresna, duboko proročanska, moćna epizoda iz knjige Braće Karamazovi, gde Dostojevski sagledava šta nas zapravo čeka, i da on tu
otvoreno govori o sukobu između jezuita i masona, jer su zapravo jedni drugi jedno hoće. Ali kao što se i Pilat i Irod, iako su bili u zavadi, jer ljudi koji su na vlasti su uvek zavadi zbog vlasti, ipak kad je Hristos bio u pitanju se vrlo lako složili da udare na njega. Tako da su se konačno i Vatikan i Slobodni zidari dogovorili da podele kolač. Sad, da li su to zaista jezuiti Vatikan? Da li su to zaista masoni koji su zapravo, da kažemo, produžena ruka engleske krune, kao što je NATO produžena ruka, jel da, Vašingtona i Pentagona? To mi ne možemo da znamo. To pripada nekim teorijama zavere, ali definitivno, gledajući svijet u kome živimo, vidimo da postoje određene grupacije i određeni mentalni sklopovi koji zaista idu u tom pravcu i koji se predstavljaju kao spasitelji, pa čak kao hrišćani, čak kao neko ko zaista u ime Isusovo hoće da spasu svet, a zapravo su poklonjeni onome drugom koji je antihristos. Tako da, neko će reći, ovi kaluđeri samo pričaju o nekim zaverama, o nekim apokalipsama. Nažalost, tako je. Sve to zapakovano u druge forme, u druge šarene laže, zapakovano raznorazna drugačija pakovanja, u drugačije priče, mnogo bezazlenije, mnogo naivnije, mnogo logičnije, mnogo pristupačnije i mnogo, kako bih rekao, aktuelnije u ovom trenutku u kome živimo. Ali sve praktično ide u tom pravcu da se čovjeku konačno oduzme sloboda, da se oduzme slobodni izbor i da mu se zapravo skrši i slomi slobodna volja. Znači, ide se na tome da čovjek više izgubi svoju volju i da čini onako, da ima volju onoga komu je nameće volju. Znači, da razmišlja, da misli, da deluje, da se raduje, da tuguje, da se naslađuje ili da gladuje onako kako mu jednoga dana ta neka organizacija ili ti neki ljudi budu nalagali da radi. I to je zaista, znači, ne moramo ići u pakao neki. To liči na neki radosni pakao, gdje će ljudi biti bez slobode za koju neki smatraju da je veliko breme. I to je zanimljivo. Ovaj veliki inkvizitor postavlja ozbiljna pitanja, odnosno Dostojevski, koji je bio dubok um. Za njega su optinski starci rekli smireni, smireni čelovjek. Smiren. A onaj koji je smiren, taj nosi Hristovo smirenje u sebi. Dok su za Tolstoja rekli gord čelovjek. I Dostojevski je zaista bio molitven čovjek, čovjek liturgije, čovjek evharistije, pričešća. I njemu je Gospod pomogao da spozna tu tajnu. Naravno, on je bio veoma dobro obavešten o istoriji, o filozofiji, o nauci, o poeziji. I on je video šta se dešava u svijetu. I plus mu je njegovom produhovljenom oku, duhovnom i njegovom oblagodaćenom srcu, evharistijom, dato bilo da prepozna. I on zaista, ali se i kao čovjek, i kao bivši nihilista i revolucionar, rušitelj poredaka, pita kako to zaista je moguće, da nije to neka greška koju je Hristos, koja se Hristu, Bogu, potkrala, da je on zaista doneo prevelike ideale čovjeku. Da li je hrišćanstvo preveliko breme? Da li je to preveliki podvig? Da li to svi mogu? Dobro, kaže veliki inkvizitor, u redu, bit će tamo hiljada nekoliko i nekoliko desetina hiljada onih koji su uspeli da tvoj podvig sprovedu u delo, da taj podvig ljubavi i velike žrtve radi tvoga nebeskog carstva podnesu, ali šta ćemo sa hiljadama miliona koji nemaju snage za to? Znači, ti nisi bio čovjekoljubiv. Šta je sa ovima? Ti njih ne voliš. Stavio si im preveliko breme. Ja o tome razmišljam. O tome su
mnogo veći ljudi od mene razmišljali. Ja sam shvatio tu negde, čini mi se da mi se otkrilo, jeste, neće moći svi da postignu taj ideal velikog posta, velike molitve, velikog uzdržanja, velikih vrlina, svih onih hrišćanskih ideala koji su postizali monasi po udaljenim manastirima, po surovim pustinjama. Činjenica je da to tako neće biti. Ali Hristos nije zapravo doneo to kao ideal. Bdenje, glad, žeđ, molitva, lebdenje u vazduhu, svetlenje u mraku. Ne, ideal koji je Hristos doneo nama i koji svaki čovek na planeti može i treba, to je smirenje. Smirena spoznaja da sam slab čovjek. I na taj način, kao što piše u Evanđelju, ko se sam unizuje, taj će se uzvisiti. A ko se sam uzvišuje, taj će biti ponižen. Znači, samim tim priznanjem da sam slab, ograničen čovjek, ali da je moja sila u Gospodu, je već velika za ogromne uspone i velike visine, velike zenite, koji jedan mali, običan čovjek zbog koga je Hristos je došao, može postići. Tako da, veliki inkvizitor je u velikoj zabludi. I svi oni koji misle tako da Hristos je prevelike ideale donao čoveku, ne. Jesu veliki ideali, ali mnogo više i svima je pristupačno da kažem da, ja ne mogu da postignem mnogo, ali to prihvatam. Ja sam slab čovjek i prihvatam ono što je moja mera. A Luciferova je priča, ne, uvek budi bolji od drugih, uvek budi iznad drugih, nikada se ne zadovolji i čak laži, odglumi da si bolji. I mi svi glumimo. Svi imamo nekoliko uloga, svi glumimo. Svi glumimo da smo bolji, svi glumimo na Facebooku, postavljamo svoje najlepše fotografije, iz najlepših profila, svoje najlepše misli. I onog dana kada upoznaš takvu devojku, kada je vidiš u prirodi, kažeš, pa ti si mene prevarila. Tvoj nos uopšte nije tako lep. Tvoj profil uopšte nije tako lep. Tvoje reči uopšte nisu tako pametne. Zato što ne možemo biti autentični. Plašimo se da budemo ono što jesmo. Plašimo se svoga smirenja. A Hristos se smirio pred nama kao Bog. Dopustio je sve ono što mu je učinjeno. Tako da veliki inkvizitor je u krivu, nije u pravu. Znači, Gospod je imao svu ljubav za čoveka, dao mu je velike ideale, dao mu je slobodu izbora i dao mu je da se smiri. I kroz to smirenje da postigne svetost koju veliki inkvizitor, iako je bio u pustinji, kaže, ja sam bio u pustinji. Ja sam jeo skakavce i divlji med kao tvoj prorok. Bio sam tamo decenijama, ali sam se prenuo i shvatio sam da se moram vratiti velikom premudrom duhu smrti, uništenja i zemaljske mudrosti. Nažalost, ljudi koji danas hoće da vladaju vraćaju se tom duhu samouništenja, zemaljske mudrosti i odriču se Hristovog smirenja. I na taj način dolazi do nesloge, razdora. I mi Srbi, koji bismo trebali da budemo Hristovi, imamo tu jednu jako lošu osobinu da jedan Srbin ne može da se pokori pametnijem sunarodniku. Uvek hoće da se bori s njim, iako je ovaj pametniji i sposobniji i bolji. I umjesto onda kaže, brate, ti si od mene sposobniji, bolji, pametniji, vodi, a ja ću s tebe i bit ćemo jači zajedno. Ne. Borit ćemo se do kraja dok ga ne oborimo i na kraju, kaže zajednica, nikad ništa nećemo uspjeti ozbiljno, jer ne dopuštamo boljima da vode.